Čoveče, ti najbolje znaš šta znači biti kum. Đorđe je moj kum, drugi ne može biti. Druže, kume, ako dođeš dolje u Primorje i povedeš kumu, oboje ću je zaposliti. Šta, goli ljudi, pa što? Ali kako da objasnim ome kumu izmeđeće? Kaže šta, da giremo ako treba. Biće onako kako ti kažeš. Šta je bilo? Ne morate odmah pokazivati da ste iz šume dovedene. Ovo nije za mene. Nijesu oni goli od sirotinje. No, odbije se. Oni su fini. Mira Furlan i Mima Karadžić u filmu Živka Nikolića. Nešto tajiš od mene, žena. Lepota poroka. Večeras u 22.05.